Postoji li u životu veća ljubav od one koju osjećamo prema svom detetu? Ona je snažna, topla i bezuslovna. I u srcu svake majke kucaju minijaturna srca njene dece, spojena nevidljivim nitima zauvek. Ali šta se desi kada tu nit neko nasilno pokida, ostavljajući jednu veliku prazninu koju od tog trena ispunjavaju samo čežnja i tuga. I pored svih apela i protesta, žao mi, vaše dete je preminulo. Društvo kao da ostaje slepo i gluvo na činjenicu da su se u našoj voljenoj Jugoslaviji događali slučajevi krađe beba i to ne u malom broju. Detektiv Braca Zdravković je neobičnim sticajem okolnosti krenuo na put pronalaska istine o otetim bebama. Pred njim će oživjeti sva sećanja na bolne momente koje će ove hrabre žene podeliti sa svima nama. U večerašnjoj epizodi upoznaćemo Stojanku Guteša, majku iz Bačkog Gračca, koja se zajedno sa svojim mužem Milanom već 30 godina bori za istinu. Braca je stigao u domove časne porodice sa namerom da čuje njenu tešku i tragičnu priču o otetim blizavcima. Stojanka, gledam fotografiju vaše porodice, odnosno vas i vaše porodice, predivna familija. Sa moje tačke gledišta ovde ništa ne fali. A kada vi pogledate ovu fotografiju, šta bi vama ovde na prvi pogled falilo? Na ovoj fotografiji fale moja deca blizanci, 1992. godine, sin i ćerka. Zbog toga smo i ovde. Jesu vaši ovde starosedeoci iz ovog kraja ili su došli od nekud? Ne, moji su 63. godine kupili kuću u Brestovcu, tamo sam ja u Somboru rođena, ovde sam rođena, a moji su poreklom iz Banja Luke. Koje ste godine rođeni? 1964. Ja sam peto dete, rođene po stare dane. Mama je imala 48, tata 50. Stojanka je rođena kao peto dete svojih roditelja Dušana i Bosiljke i odrasla je u želji da jednog dana ima sopstvenu veliku porodicu. U Bačkom Brestovcu, tamo sam odrasla, svoje detinjstvo provela u Bačkom Brestovcu, tamo sam završila osnovnu školu, u Odžacima sam završila srednju školu, tekstilni tehničar, dizajner. Posle škole odmah sam se zaposlila iz razloga, baš zato što su mi roditelji bili stariji. Da bi sebe obezbedila finansijski, da bi mogla da se izdržavam u slučaju da se njima nešto desi. I onda kreće normalno zabavljanje, našli ste dečka, pretpostavljam, ili je našao on vas? Mi smo se slučajno sreli nekim slučajem, ja i on autobus, on je radio u Hipolisu u Odžacima, to je Hipol hemijska industrija. To je bila 87. godine i posle kratkog vremena mi smo se verili u martu 88. venčali smo se. Kakva su vaša očekivanja bila tog dana kada ste se venčali? A tada sam bila najsrećnija. Imala sam želju da imam 3 dece. To mi je želja bila uvek. Bila sam najsrećnija supruga, divnog muža imam, za dalje i budući život. Nešto prelepo u tom momentu. Divno. Koje godine dobijate prvo dete? 13. januara 89. To je sin i ćerkica? Ćerkica. Naravno, vi planirate da imate 3 dece? Naravno. 1991. godine Stojanka je ponovo ostala u drugom stanju i radovala se što se sve odvija onako kako treba i što će njena ćerka dobiti brata ili sestru. Očekujete, znači, proširenje porodice, da li je tada bilo ultrazvuka, da li ste znali koliko dece nosite? Ne, na ultrazvuk nisam išla. Bio je ultrazvuk vezan za Sombor, samo se u Somboru bilo i određivalo se tačno po selima kad koje selo može da ide i kad te doktor pošalje. Pošto sam se ja osjećala sasvim dobro, ništa mi nije falilo i nisam imala potrebe uopšte da idem na ultrazvuk. Trudnoća je bila do 8. meseca, kraj 8. meseca, nije bila ona 9 meseci puna trudnoća? Nije 8 dana, do punih 8 i da uđemo u 9. I odlazite u Sombor, u bolnicu? Prvi susret sa Somborom, porodilištem, to je moj prvi susret. To je bila nedelja, neradni dan, a ginekološka ambulanta ne rade nedeljom u Odžacima. I zato sam otišla za Sombor i oni su mene zato ostavili tamo. Ko vas je odvezao tamo?
Odvezao me je zet od supruga. A suprug gde je bio u tom momentu? Bio je u vojnoj rezervi. Šta su vam oni tamo rekli kada su vas pregledali, kad su vas primili? Pa kada me je pregledao, ništa mi nije rekao konkretno, pitao me samo... Da li vas je suprug dovezao? Ja sam rekla ne, on nije tu. To vas je pitao doktor koji vas je primio? Jeste. I onda mi je rekao da moram da ostanem u bolnici, da mi se posteljica počela odrubljivati, da je rizik za moj život, ne za moju bebu. Da li ste mu vi verovali u tom trenutku? Jesam. Očekivali ste da su lekari u belim anđeli? Jeste, baš tako. Tada se verovalo. Jako se verovalo doktorima. A da li ste u tom trenutku osjećali neke tegobe koje su ukazivale da vam stvarno preti neka opasnost? Ne, mene ništa nije bolelo, samo sam se bila malo prokrvarila. S tim da prethodni dan je bila godišnjica moje mami, možda sam malo se i potresla, možda malo što suprug nije bio pored mene, možda zato što sam stalno sama sa ćerkicom bila, ali neke bolove nisam bila spremna, odveli su me, pregledali su me i rekli su mi da prirodnim putem ne mogu, nisam ni spremna za porođaj. Odjednom su se pojavila na vrata krevet sa točkićima i oni meni tu stavljaju na taj krevet, vozem kroz neki hodnik, vidim, odlazem u neku salu, vidim gore neka svetla. Nemam predstavu šta se dešava, niko mi ništa ne govori. To je tako brzinski bilo da se sve desilo u roku po sata. Kada postajete svesni da je obavljen carski rez? Posle koliko vremena? U 7 sati je završen carski rez i dok su me sašli, to je sad koliko je to moglo da bude, oko 8 verovatno. Kada sam se porodila, izveli su me, sećam se nekog hodnika i doktor je bio tu i bio je još jedan gospodin doktor, da li je instrumentalac, šta li je već iz hiruške sale. Rekli su mi da sam dobila sina, da je živ i zdrav i da mora u inkubator zbog manje kilaže, a sad se bore kao za mene, pošto sam jako slaba. Ja sam samo rekla, pa sad i da umrem, bitno da sam dobila sina, u to vreme je puno značilo kad rodiš muško dete da imaš naslednika u porodici. Tada, to vreme. Da, osjećali ste se ispunjeni. Da, jeste. Da. Da bi oni mene smestili u neku sobu sa još jednom ženicom, tada malu, samo sa 2 kreveta. Ta ženica je ležala meni iznad glave. Ja nju nisam videla, niti je ona pričala sa mnom, niti je ona reč progovorila sa mnom. Niti je doktor, koji god su dolazili u vizitu, ništa nisu pitali. Ko je bila ta ćutljiva žena koja je sa Stojankom provela tih nekoliko dana u istoj sobi, ne izgovorivši ni jednu reč? Ima li ona neke veze sa čitavim događajem? I da li je ćutala iz razloga što ne zna naš jezik? I vi sada očekujete iz iskustva da vam se donese dete da biste ga podojili, je li tako? Jeste, ali s tim što ja nisam bila spremna za porođaj, ja nisam imala ni mleko, ni ništa, znači oni meni dete nisu donosili, rekli su da će biti u inkubatoru, da je beba dobro. Kako je vizita prolazila, ja sam pitala, oni su meni govorili da je dobro. U ponoć, isti taj dan, uveče, dolazi preslačenje, da bi me jedna sestra izvređala. Ne razumem zašto vas je izvređala. Zato što se ja nisam presvukla, trebala sam da se operem, mislim to ne može da se uradi. To radi sestra, babica, a ne majka. Da. Da bi ona na kraju vređala i te majke druge koje su se prirodnim putem porodile, pa eto možda su sečene nešto vamo tamo. Evo vidite kako ona stoji. Vidite kako ona može da stoji uz zid. I ona je mene digla s kreveta, što nije smela nikako. Pošto ste imali, kao što smo rekli, iskustva sa prvim porođajem, šta je bilo sada čudno u ovom drugom porođaju? Čudno je sve tako što je moja beba sa prvim porođajem bila pored mene i donosili su mi je i na podo, iako nisam mogla da dojim, oni su je doneli da je vidim i da bude malo uzame i da je pomazim, malo zagrlim, poljubim. A sa ovim detetom oni meni njega nisu donosili, pa znam kako opet inkubator izgleda, verovatno je bilo nešto što... Očekivali ste da je to u stvari... Normalno da bude inkubator i da će oni meni njega doneti. Kad napuni 2 kile,
Oni će njega doneti, računam na to, ajde mala još kilažica tu da se dopuni i ja ću biti u porodilištu i dobit ću svoje bebo. Da li su vam davali neke lekove za smirenje ili... Ja popijem neke tablete što oni meni daju, injekcije neke što mi daju i ja sam bila jako mirna. Meni je bilo sve ravno, meni je bilo sve jedno, meni ništa nije doticalo više. Jeste li vi dobili onu narukvicu koja označava broj bebe i tome slično? Ne. Narukvicu nisam imala, nisam znala koji je broj beba. Sve to vreme oni vama govore da je ono zdravo i da je dobro, u dobrom stanju, da je dečkić. Meni su govorili da je uvek beba dobro, da je dobro i mojima su govorili, moji su pravili čast drugi dan prvoga, da bi uveče prvoga zvali istog toga, isto su rekli da je beba živa, zdrava i dobra. Oni su nastavili dalje slavljem, to je tad običaj da se slavi u kući kako dolikuje, bez obzira što suprug nije bio kući. Trećeg dana po porođaju Stojanka dobija najgore moguće vesti. Vesti koje su se kao ledeni nož zabili u njeno srce i zauvek ostavile tešku ranu koja ne zarasta. Sestra ovako na vratu neka stala i samo naštok, njih dve i gurnuše se i kaže vaša beba je umrla. Čija beba? Nije rekla ni moja, ni od te iznad mene. Moja beba je dobra, oni su mi rekli da je dobro i ja ne verujem, mislim, da mi je umrla nemoguće. Da bi posle nekih 10 minuta rekli... Guteša, piši pismo, stigli su tvoji. Kad su oni meni to rekli, ja sam sve poskidala ovo sa sebe, pokidala onu infuziju, transfuziju, ono sve što je bilo priključeno, smotala onaj kateter u ruke i na vrata. Da vidim kome da pišem to pismo, kome da pišem. Prvo što sam videla sam svoga supruga. Suprug je došao sa vojne vežbe, jel da? Išli su po njega zato što je treba da plati pogrebnu opremu. Videla sam moga brata, svekra pokojnog i zeta. Oni su došli, mislili su pa ako je umro, trebaju da ga nose kuće, da ga sahrane, tako? Da, kako je običaj. Ako već plaćaš nešto, to je da odneseš kući svoje, da sahraniš svome selu nešto. Ako je to moje dete, zašto mi nisu pokazali da je to moje dete? Da ja to vidim, da ja to identifikujem, da bilo šta uradim. Svaki roditelj ima pravo da vidi svoje dete, bilo ono živo ili mrtvo. Ta želja je prirodna i svaka zabrana u tom pogledu je grubo oglušivanje o čovečnost. Oni to meni nisu dali. Da bi ona sestra njima rekla, kaže... Ma izlazite napolje, idite tamo u pogrebno, platite, pa onda dođite. Vašoj porodici se obraća. Da, mene ovamo odvlači u sobu, automatski mi daje neke 2 tablete, oblači me i prebacuje me na intenzivnu negu. U sobu, veliku, nigde nikog, ja sama. U čošku me smestili neki ko pored prozora. Ni to nije problem, počeli ste lekovi da deluju, meni je bilo svejedno. Sad mi je svejedno, znači jednostavno nemaš neki osjećaj. Ni da ti je umrlo dete, ni da ti je živo dete, ni da tražiš više ništa. Tebi se ne spava, nego ti živiš u svom nekom svetu. Kako ja spomenem dete, oni meni tabletu. I stalno ono iščeka kad prođe ono neko kraj kao dejstvo, kao leka, oni donese već tabletu. Pošto sam pravila kao traža, hoću moje dete i hoću. Koliko ste ostali u bolnici? 8 dana. I dolazite kući. Kakav je vaš osjećaj? To je strašno, izaći iz porodilišta, prazni ruku, strašno. Pre nego što sam krenula kući, suprug je došao po mene. Otišli smo, tražila sam da me vodi na groblje. Pitala sam ga gde je naše dete sahranjeno. Nikada do tada nas dvoje nismo pričali o detetu. Bio je u poseti kod mene. Dolazio je, pričali smo, ali nikada nismo spomenuli jedno drugom, ni to meni da pita. Samo je rekao, budi mi dobra i budi jaka. To je bilo pravoslavno, veliko pravoslavno groblje u Somboru, dečiji taj deo. To se vodila parcela 3 zona 8, ali grobno mesto nije određeno. Nema nike oznake za grobno mesto. Suprug je tražio da se sahrani to dete i da prisustvuje sahrani i platio i rekli da će sahrana biti u 4, taj dan drugoga.
dok je on čekao u bolnici da mu i pokažu mu dete. Međutim, izašao je jedan sa patologije odakle, rekao mu je... Vaša beba je sahranjena. Znači, nisu mu pokazali ni Ništa, dete, niti je prisustvovao sam. Ne. Moje mišljenje, čim je on platio, oni su otišli, stavili krst, čisto kad dođe on da vidi da ima krst i taj krst posle par dana nestao. Kako nestao? Neko je to bacio, jel? Kad me vodio na kontrolu, posle 3 nedelje nestao je krst, ali se pojavljuje tu sada nešto što meni je bilo jako čudno, nema krsta, nema ništa, ali nema ni one moje vaznice, nema moga cveća, nema moje sveće. Pojavljuje se kao nešto rozo, crveno. Ja sam mislila da to tada grobari u Somboru rade, da oni sade to cveće po grobićima tim dečim, ni ne znajući u to vreme, ni ne razmišljajući da bi nečiji to grobić bio drugi, ne mog deteta. Mislite da je na tom grobnom mestu sahranjeno posle neko drugo dete, jel da? Pa ne, posle smo mesec dana mi išli i videli smo da to redovno se održava, okopava i da je tu sahranjena neka devojčica. Sve je bilo u rozo, crveno cveće, roza vaznica, da to uopšte naše dete nije bilo. Čiji je taj grob na kome su se pojavile ružičaste sveće i sa koga je nestao krst Stojankinog sina? Najteži trenutak u svemu tome mi je da bilo. Ali naću ga. Ja znam da je moje dete živo. Stojanka, kada ste došli ovde kući, da li ste nekada imali snove da ga sanjate u smislu da ga dojite, da ono raste ili da plače? Jeste, odbacila sam moju džerku prvo 6 meseci, ja sam to dete samo hranila i okupam kao da nije moje dete. Moje misli stalno bili prema tom detetu. Koje nije bilo prisutno? Jeste. Stalno sam očekivala kao plače da čujem negde od dete, kao da me zove, kao da mi nešto sugeriše. Pa molim supruga, aj me vodi ovu na groblje, aj me vodi u Sombor, aj me vodi tamo, aj me vodi tamo. Tu ćerku sam tako vodila sa sobom ko neku kućenice, da kažem. Strah me bio da ne izgubim mi to dete, stalno sam mišljala, nisam je dala da se druži s drugom decom. Toliko sam je stiskala uza se, strah neki se uvukao u mene da sam ja jednostavno i to dete skupila uza se i nema društva, nema drugarica, nema igranja na ulici, nema ništa, nego samo uza me. A lekari su rekli da je vaše zdravlje ugroženo i da više nećete imati dece. Jeste, meni je doktor rekao. Gospođo, vi ne smete više da imate dece, ali dobro je da imate bar to jedno. Vama je, da kažem, u ovom regionu glavni grad Sombor. Jeste. Često idete zbog raznih obaveza tamo. Jeste. Šta osjećate, recimo, kada prolazite pored bolnice? Jako se loše osjećam. Jako loše. Prvo što vidim u Somboru je prvi semafor. Kao da vidim svoga sina da prolazi taj semafor. Uvijek vičem bati, zastani tu. Zašto? Ne znam. Sanjam taj pešački prelaz, stalno sanjam da je pešački prelaz. I da ću tu sresti svoje dete. Na tom pešačkom prvom prelazu. U tom, znači, periodu tuge i bola, naravno, hvala Bogu, bilo je i ljubavi i kao plod te ljubavi vi po 3. put ostajete trudni, je li tako? Jeste. Ostala sam 3. put trudna, iako su oni rekli da ne mogu imati dece. Ništa mi nije falilo, ništa, donela sam dete sasvim normalno na svet. U kojoj bolnici se sada porađate? U Somboru isto. Isto u Somboru. Imala sam strah. Da li ste vidjeli neko poznato lice od onih lekara? Ne sećam se uopšte nikoga od njih, nikoga. Od njih se nisam sećala. Da li zbog tih lekova što sam bila, da li nešto, da li ne znam. Uglavnom, doktor koji me pregleda rekao... Porodit ćemo vas carskim rezom za 3 dana. Pošto je rekao da će se raditi carski rez, ja sam imala taj strah da će mi i to dete nestati i ja sam se sakrila u WC-u. Da oni mene ne nađu i da babica jedna me nije čula, ja bi nju rodila u WC-u.
Znači imali ste strah. Strah. I posle 3 sata taj dan, tu veče kad me doveze, ja sam rodila dete, a ne posle 3 dana kako su oni meni rekli. Vi ste ga iz straha rodili. Jeste. I pored mene je ona rođena, ta sam dobila odmah narukvicu, pored mene je bila, odmah i ne ona i ja narukvicu i vidim, znam kako to izgleda, prirodan porođaj, znam kako to sve funkcioniše. Vi se međutim interesujete za slučaj znači drugog porođaja. Vama postaje sumnjivo da je vaše dete živo i da se s njim desilo šta konkretno? Da je moje dete uzeto iz bolnice, da je nekoga uzeo, da je nekome dato ili je zamenjeno, ali pre bi rekla da je moje dete ukradeno. A kada vam se javio prvi put taj osjećaj? To mi se javilo kad smo bili na groblju. Bio je onaj grobar neki obični što kopa, rekao nam je to je krađa krstova, posle izašao gospodin neki uniformisani koji je bio nadležan za groblje i rekao je Dete sa tim imenom i prezimenom na groblje nije stiglo. Vi ste i dalje plaćali pogrebne troškove za održavanje groba? Ne, oni su nama rekli da to sve bolnica dalje odrađuje. Naše je bilo samo da platimo pogrebnu opremu koja je tad u to vreme iznosila 63.000 i nešto dinara. 97. godine podnosite krivičnu prijavu protiv koga i zašta? Protiv pogrebnog, zato što smo platili to što nema, što ne postoji, što nije sahranjeno tamo, što... A da li nije logičnije da je pravu informaciju imala bolnica? Bolnica mi nije htjela da da nikakvu informaciju, ja sam se stalno išla u bolnicu i oni su mene maltene likvidirali iz bolnice. Ja sam imala i dužu kosu, pa sam se šišala kratko, pa sam izvlačila i pramenove, pa sam izgravila klovna nekoga, da bi na kraju zaboravili me malo. Opšta bolnica dr. Radivoj Simonović Sombor. Predmet: odgovor na zahtev Stojanke Guteše. Obaveštavam vas povodom gornjeg zahteva u vezi sa dokumentacijom novorođenčeta od majke Stojanke Guteše da služba za patološko-anatomsku dijagnostiku ne raspolaže istim. U okviru ove službe se u maju mesecu 2005. godine dogodila poplava, a prilikom koje je uništena kompletna dokumentacija od 1967. do 2000. godine. O poplavi su obavešteni tadašnji direktor bolnice dr. Branislav Bojić i glavna medicinska sestra bolnice Branka Kojić, kao i vatrogasna služba Sombor, koja je izvršila intervenciju. S poštovanjem, načelnik službe za patološko-anatomsku dijagnostiku Vladimir Zečev, specijalista patolog. Tada se papiri nisu davali, ništa iz bolnice se nije davalo. U matičnoj službi sam tražila papire, ništa mi nisu hteli dati, da bi na kraju rekla da mi treba 2012. za posao, da bi mi dali tada kao već to je bilo, rodila sam posle dete kao 3 dece rođenih, pa su mi dali izvod iz matične knjige rođenih. Izvod iz matične knjige rođenih nekada ne zna biti baš validan, a sada ću vam objasniti u najkraćim crtama. Ako je neko iz bolnice organizovao prodaju deteta, u toj bolnici možda je tog datuma porođena neka Nemica, Italijanka ili neka gospođa iz inostranstva, iz neke druge zemlje, recimo Francuske. I tamo piše porođena je Michel Pierre i dala je ime svojoj ćerki Paris. Ne znam da li ste me razumeli. Jesam. Ja sam počela da tražim sve papire, gde su mi sve odbijali. Niko mi nije dao ni jedan papir. Videla sam da se pojavilo neko udruženje. Priključila sam se tom udruženju, počeli su onda kao da pričaju o papirima, o zahtevima. Međutim, nisam znala tada u to vreme da ja mogu svoje ručno da ispišem papir, zahtev, da bi ja to poslala, nego sam išla lično kod njih da mi oni daju. Da bi dobivala sve odgovore negativne, da sve što ja napišem oni meni pošalju da nije tako, da bi neke 2017. dobila prvi papir na kome piše da sam rodila blizance. Znači, 2017. vam oni daju papir da ste rodili blizance koji su umrli te večeri. Jeste. Javno komunalno preduzeće Prostor Sombor. Predmet:
dostava podataka po zahtevu. Poštovana, povodom vašeg zahteva ovim putem vas obaveštavamo da je muško novorođenče Vladimir Gureša, rođen 31.5.1992. godine, preminuo 1.5.1992. godine, te je sahranjen na Velikom pravoslavnom groblju, zona 3, parcela 8. Takođe, ovim putem vas obaveštavamo da za žensko novorođenče ne postoje podaci u knjigama registra sahranjenih. Za sva dodatna pitanja i informacije stojimo vam na raspolaganju. S poštovanjem, Goran Nonković, direktor. Ja sam htjela da prvo saznam od pogrebnog šta je urađeno sa mojim detetom. Pa ako se desilo, ako je umrlo, pa gde je sahranjeno? Dobro, Da li je tu? ste dobili neku informaciju? Ne, nikada ni dan danas. Ako je sahranjeno, gde je to grobno mesto? Advokat Biljana Mihajlović. Poštovana, ovim putem vas obaveštavamo da je prema dokumentaciji kojom raspolaže JKP Prostor Sombor u knjigu umrlih unet podatak da je novorođenče Vladimir Guteša, rođen 31.5.1992. godine, preminuo 1.6.1992. godine, te da je sahranjen na Velikom pravoslavnom groblju, zona 3, parcela 8. Pokazivanju vašeg klijenta, oca pokojnog novorođenčeta, na groblju je na dan sahrane video humku i krst sa imenom njegovog deteta. I pored uloženog napora, nismo u mogućnosti da preciziramo tačnu lokaciju grobnog mesta na predmetnoj parceli. Naime, grobno mesto za pokojno novorođenče Vladimira Gutešu nije na predmetnoj parceli obeleženo na bilo koji način jer ne postoji krst niti obeležje bilo koje vrste. U dokumentaciji koju je JKP Prostor preuzeo od JKP Čistoća koji je upravljao grobljima 1992. godine, ne postoje pisani podaci o evidenciji grobnih mesta za predmetnu parcelu, niti su grobna mesta na predmetnoj parceli na bilo koji način obeležena i evidentirana. Tokom izlaska na lice mesta pokušali smo sa vašim strankama, imajući u vidu njihovo sećanje, bliže odrediti lokaciju grobnog mesta na predmetnoj parceli, ali ni sećanje vaših klijenata nije precizno u tom delu, te nismo mogli precizno bliže locirati traženo grobno mesto. U tu svrhu pribavili smo i koristili raspoložive podatke o sahranjenim bebama 1992. godine na predmetnoj parceli, dovodili ih u vezu sa grobnim mestima koje imaju obeležje spomenik krst, sve u pokušaju da bliže odredimo moguću lokaciju traženog grobnog mesta. Ukoliko dođemo do podataka bilo koje vrste, o istim ćemo vas obavestiti. I naravno vi odlazite u policiju i prijavljujete... Jeste. Prvo sam ja otišla u matičnu službu, gde su oni dopisali matični broj u knjigu umrlih što nije postojao i podnesem krivičnu prijavu protiv matične. Da mi me posle zvao inspektor i preko inspektora počelo da se širi to, priča kako, šta, zašto i onda je počela priča da ispričam priču ovako kao vama, šta se meni desilo i da ja tražim moju decu. Braca je detaljno pregledao dokumentaciju koju je Stojanka dobila posle intenzivne borbe sa različitim institucijama. Prva problematična stavka je Apgar skor, koji u slučaju Stojankinog sina iznosi 10, što je najveća ocena i govori da je dete rođeno živo i zdravo bez ikakvih anomalija. Druga problematična stavka su nedoslednosti u izjavama lekara i babice, koje su date pred nadležnim organima. Da li je vama poznata ta izjava, šta je on izjavio? U izjavi izjavio da je moje dete 3 dana bilo na odelenju, šta se posle sa njim desilo, ne znam. Lekar koji je porađao Stojanku dao je sledeću izjavu. U zdravstvenom centru dr. Radivoj Simonović u Somboru u toku 1992. godine bio sam zaposlen kao lekar specijalista ginekologije i akušerstva i bio sam primarijus od 1985. godine. Što se tiče konkretnog slučaja, ja ga se ne sjećam, ali na osnovu dokumentacije koja mi je pokazana, mogu reći da sam u ovoj intervenciji bio operator, a primarijus dr. D. asistent. Radilo se o teškom slučaju odvajanja posteljice od materice, te zbog opasnosti za plod i za majku moralo se hitno uraditi carski rez. Operacija je uspela, dete je izvađeno živo sa merama koje su navedene u listi anestezije i u temperaturnoj listi deteta sa neonatološkog odseka. Koliko se sećam, temperaturne liste na neonatologiji je u to vreme vodila pokojna doktorka Lj.S., koja je bila šef tog odseka. Takođe, u listi anestezije koju popunjava anestezijolog, a to je u ovom slučaju bio pokojni doktor B.A.,
navedeno je kao primedba da je novorođenče bilo muškog pola. Tu nema zabune. Ako je na listi anestezije navedeno da je beba bila muško, kao i na temperaturnoj listi neonatalnog odseka, gde je beba ležala 3 dana do smrti. Što se tiče napomene koja je uneta u istoriju bolesti majke, a odnosi se na opis operacije, u ono vreme to su obično unosili stažisti i očigledno je da je napravljena omaška prilikom unošenja pola deteta. Napominjem da je dete rođeno pre vremena i preminulo je zbog nezrelosti pluća, kao što i pišu u temperaturnoj listi novorođenčeta. Kad je u pitanju dokument anamneza i nalaz, na njemu je moj rukopis koji prepoznajem i taj dokument sam ja popunio nakon izvršene operacije, odnosno izvršenog pregleda. U njemu je, pored ostalog, konstatovano da je u pitanju dete muškog pola, što sam lično ja upisao, kao i njegovu dužinu i težinu nakon porođaja. Koliko se sećam, ova operacija izvršena je za vreme mog dežurstva, pa sam ja popunjavao i ovaj dokument. Kao što sam ja lično napisao operativni tok u listi operacije. Kako tamo stoji, na jednom mestu, da je u pitanju živ ženski plod, očito da sam pogrešio prilikom kucanja. To je očito i vidi se kako iz anamneza i nalaza, tako i iz ostale dokumentacije koja je sačinjena u ovom slučaju. Na temperaturnoj listi novorođenčeta, koja se sačinjava na neonatalnom odseku od strane pedijatra, takođe je konstatovano da je u pitanju beba muškog pola. Ono što nisam uspeo da vidim iz fotokopije temperaturne liste koja mi je pokazana je ime pedijatra koji je konstatovao smrt novorođenčeta 1.6.1992. godine, kao ni Apgard skor, tačnije krajnju ocenu bebe, koja se daje odmah nakon poroda. Takođe, pokušao sam, ali ne mogu da se setim imena neonatološke sestre koja je u operacionoj sali primila novorođenče nakon izvršenog carskog reza. Naglašavam da sam ja u to vreme bio šef operativnog odseka na ginekološkom odeljenju. Pa je rekao, pa ako smo radili noću, mi smo tad dežurali, pa onda ujutru pišem po sećanju, međutim nije tačno, zato što pedijatar ili sestra pedijatirska donose njemu papir, da dužinu, težinu bebe, kilažu i sve, šta bi onda upiše u otpusnu listu. Neonatološka sestra, koja je bila prisutna prilikom porođaja, izjavila je sledeće. Ja sam bila zaposlena u zdravstvenom centru dr. Radivoj Simonović u Somboru, na ginekološko-akušerskom odeljenju, a u toku 1992. godine, iako sam po struci akušerska sestra, babica, obavljala sam poslove instrumentarke u operacionoj sali. Ove poslove obavljala sam isključivo na ginekološko-akušerskom odeljenju. Ja se ne sećam konkretnog slučaja Stojanke Guteša, za koji me pitate, ali sam iz dokumentacije koja mi je pokazana videla da je operater bio dr. J.H., prvi asistent je bio primarius dr. P.D., drugi asistent je upisano babica, a u to vreme je to bila B.P., ja kao instrumentarka, a kao anestezijolog upisan je bio dr. B.A. Iz dokumentacije koja mi je prikazana, a koja se odnosi na operaciju, koliko je meni poznato, opisan je uobičajeni tok jedne takve operacije. Ali napominjem da ja nisam kompetentna da komentarišem ono što je doktor napisao. U dokumentaciji koja se odnosi na operaciju navedeno je da je rođeno žensko dete koje je zaplakalo, a koje je bilo nedonošče, s obzirom na visinu i težinu koja je konstatovana, jer se svaka beba ispod 2,5 kg i dužine 48 cm smatra nedonešenom u to vreme. Koliko se sećam, nakon što se beba rodi, nju preuzima pedijatrijska sestra. Ako je potrebno, u sali joj pruži prvu pomoć, nakon čega se odnosi u pedijatrijsku sobu na neonatologiju. Napominjem da se tok operacije obavezno upisuje u takozvanu operacijnu knjigu koja se nalazi u operacijnoj sali. Instrumentarke u ovu knjigu upisuju samo generalije pacijenta koji se operiše, kao i generalije operatera i asistenata, dok sve ostale podatke upisuje neko od njih dvojice. Podaci o bebi koja se donosi u sobu na neonatologiji upisuju se u knjigu porođaja koja se nalazi u porodilištu. Podatke u tu knjigu upisuju babica ili doktor koji je vršio operaciju ili porođaj. Oni su mene porodili bez ike veze, bez bolova, bez ičega. Ja nisam bila spremna još za porođaj. Imala bi bolove i bila bi ko normalna žena spremna za porođaj. Ništa od toga nije bilo. Mogli su da napišu na papiru šta hoće, papir trpi sve. Oni su mogli da pišu.
Dovoljno da me vidite, vama treba. Nema nikoga, ima jedno dete, dovoljno, dosta je to jedno. S tim što sada tek vidim kroz papire da je moje deci data ocena 10. To znači, nema šanse da bude bolesno dete. Ali kako su onda proglasili tog dana dete umrlim? Većina ženisa ima isto tako kao da su imali prirodan porođaj pa su dobijali neke injekcije, neki su malo uspavane, neki ovako. Uglavnom većina njih je dobila odgovor da je njihovo dete umrlo pri porođaju. Koja je godina najcrnja po tom vašem istraživanju? Ratne godine. Ratne, znači 90. 90, 91, 92. I na koga vi konkretno tačno sumnjate? Ja sumnjam na jednu sestru. Ta sestra je umrla pre 6 meseci, 7, možda i godinu dana, ne znam ni koliko ima. Ta sestra je bila jako dobra sa nama. Nije joj bilo vreme za smenu, nije radila tada. Da bi ona došla i meni rekla, kaže... Nešto vaša beba nije u redu. Ne znam nija koje doba noć je bilo da mi kažeš nešto nije dobro. Znači da su deca otputovala. Da bi ujutru rekli, sastavili priču, vaša beba je umrla. Gde je umrla? Što je ne pokažete? Moja mama umrla pa sam je videla. Oni su dužni meni moje dete da daju u ruke. Tad je bila jedna, porodila se iz Belog Manastira, kad sam i ja. Ona je bila 55. godište. Moje mišljenje u protokolu, u tom gledanju papira, 55. godište, pa znači 9 godina je bila stara, ja sam imala 28 godina, nisam bila mlada i neiskusna. Da mi neko kaže, mlad si, ne znaš. Znači ja sam znala, imala sam... Vi ste imali porođajno iskustvo? Pa da. Pre toga? Jeste. Ali sam mislila da ta iz Belog Manastira, opet 30 i nešto godina, da li je to ta ženica što je ležala sa mnom u sobi? Ja želim samo istinu. Istinu i samo istinu, da znam šta je s mojim decom. Mene to zanima. Zanima me šta je sa drugim detetom, zašto mi to dete nisu prijavili. Zašto je to dete odmah sklonjeno? Zašto su to uradili, zbog čega su mi to uradili? Zar je njima trebalo možda 2 naručenih deca? Ja verujem da su moje deca prodate i verujem da su moje deca otišla zajedno negde. Možda je neko tražio, naručio blizance. Šta osjećate kada vidite recimo nekog mladića i devojku tih godina, znači to je sada 30 godina? Rekla sam već da sam kroz Sombor i u Sombor sam nešto vezan i nešto me vuče za Sombor i nešto mi govori da je moje dete u Somboru. Znači, gde god smo išli, ja to zagledam i dan danas zagledam decu, znači bili mi u Sokobanji, bili u Beogradu, bili u Novom Sadu, znači gde god da se nalazimo, ja ću svakog dečka ili devojku otprilike tih godina pogledati, tražiti neku sličnost sa mojim decom ili sa suprugom. Ja sam tražeći svoje dete nabasala na jedno dete, slučajno naišla na jedno dete koje sam verovala da je moje, pošto je približno godište. Eto, dani su u pitanju mog deteta. Kad sam videla kako to dete živi i kojim životom, majka mu je možda nekih kilometara od njega. I uplatila sam mu DNK da uradi. Išli smo u bazu podataka, išla sam sa njim svuda, vodila sam ga i on ima ćerkicu, zove se Lana, kao i moja unuka. I ja sam njega, tu malecku vodila za rukicu i ja sam mislila da je on moj sin. I rekla sam mu traži upis za, prvi upis za hrvatski pasoš. I on je pisao zahtev, ja sam mu pomogla sve. Sve sam, nebitno ko je finansirao, znači dete nema para, znači nema para, nije imalo ni za hleb da kažem. I ja sam, kad je izvadio taj prvi upis, bratco, samo mogu ovo da vam kažem, automatski svako dete koje je usvojeno, najlakše može doći do svog roditelja preko prvog upisa. Tebi piše na prvom upisu, ja rodila to dete, tad i tad, ime i prezime mu dala Guteša Vladimir. Guteša Stojanka rodila Guteša Vladimira, ta težina. Automatski se briše dalje ko je usvojio dete. Piše, rodila ga neka Nada, otac Mirko, nebitno ko. Znači, oni su roditelji vode, kao da su ona rodila i on otac i ona majka. Da, naravno. Znači, onaj prvi upis, automatski, ja kad sam videla to, i odmah smo videli da nije moj i znali smo ime majke. Obratila sam se tada
udruženju da mi pomogne da nađemo majku. Brže da nađemo, u roku 4 sata mi smo majku našli. Da bi ta majka nije htjela da pristane, znala je. Ostavila ga je ona. Iako smo znali da je to tako, da nije moj, da nisam ga ja rodila, ali čekali smo taj DNK i kad je stigao DNK, znači mene ništa nije povezalo sa njim. Tako da najmerodavnija sredstvo u svemu ovome je DNK. Stojanka je poslala svoj DNK u Ameriku, u najveću svetsku bazu MyHeritage, koja istražuje poreklo stanovništva i genetska poklapanja. Ona svakog dana pretražuje ovu aplikaciju, nadajući se da će dobiti vest o poklapanju DNK i na taj način pronaći svoje dete ili svoju decu. Naime, ukoliko bi dete koje je usvojeno negde u dalekom svetu poslalo svoj DNK u ovoj bazi, odmah bi došlo do poklapanja i Stojanka bi dobila poruku da je osoba XY njeno moguće dete. Na ovaj način su već mnoga deca pronašla svoje roditelje i mnogi ljudi svoje davno izgubljene rođake. Ako sumnjate da ste usvojeni, a rođeni ste u maju 1992. godine, možda ste baš vi Stojankino i Milanovo dete i trebalo bi da to proverite. Pa to mi je ono svako jutarno buđenje, uveče leganje, da pogledam u taj DNK, da slučajno nije pojavilo se moje dete, da nije uradilo DNK, da i ono mene ne traži. To mi je bilo nešto osnovno, da se uradi prvo. Da. To mi je prvo bilo. Razmišljali ste da sigurno dete najverovatnije liči na vas, na supruga, jeste, verovatno, više na supruga, pošto oni imaju takvu genetiku i deca ova, obe dve su na oca, tako da verujem da si ovo dvoje isto, možda malo nešto moga, ali više verujem da liče na svoje dve sestre. Da su kao blizanci svi, tako i njih dve liče. Kako zamišljate da izgledaju vaši blizanci? Pa ovako, zamišljam da mi je sin visok kao otac njegov, da ima krupne plave oči, da ima talasastu kosu, da je jedno lepo, pametno dete, školovano, što verujem možda da i nije isključeno, da nije zdravstveni radnik i on, a ćerku zamišljam isto kao i ćerka dve što ima. Isto visoke, s krupnim plavim okicama, duge trepavice, lep osmeh njihov, visoke oba dve, verovatno i ona visoka. Evo ja bih iskoristio sada ovu priliku da apelujem, odnosno da zamolim sve dečake i devojčice koji su rođeni u 92. godini, a žive u nekim porodicama za koje možda sumnjaju da nešto nije u redu sa njihovim poreklom i tome slično, da daju svoj DNK isto u bazi podataka i da se jave na neki način. Verujem da deca i apelujem koja god dete da je usvojeno i gleda ovo sluša ovo naše pričanje, izlaganje, razmena mišljenja ili kako vi želite da bi to obistinilo se ili ja kako bi došla do svoje dece, da ta deca rade DNK. Jedina baza gde će se spojiti majka ili otac ili ko je radio već DNK sa detetom. Jedini način. Slažem se, apsolutno se. Ili da traže taj svoj prvi upis. Znači, ja sam to prošla s tim dečkom i videla sam kako to izgleda. Znači, svako usvojeno dete može dobiti prvi upis. Samo se nadam da nisu moja deca negde gladna, žedna, da nemaju krov nad glavom, da nemaju hleba, da nemaju ni za taj DNK da urade. Možda nemaju to, kao što ni taj dečko nije imao, pa sam mu ja platila. Ja mislim, ako su nestali na tako misteriozni način, da su oni dobro udomljeni, ali da osjećaju da je njihova majka, da srce njihove majke kuca i pati za njima negde daleko. Jeste, ali je strah je tu i tu je strah. Kako će mene deca prihvatiti i šta je njima rečeno? Spojit će vas srca. Ljubav je ono što se osjeti odmah. Jeste. Putem različitih aplikacija danas je moguće na osnovu fotografije roditelja dobiti fotorobot mogućeg izgleda deteta. Ovako bi mogli da izgledaju danas Stojankini sin i ćerka.
Ukoliko vam ove osobe neodoljivo liče na nekoga koga poznajete, mi vas molimo da odmah stupite u kontakt sa Stojankom putem e-maila ili društvenih mreža. Ona će vam biti zahvalna i ogrejat ćete njeno veliko srce.